Što se tiče prostora oko zatvorenog gradskog bazena, mi trenutno radimo na uređenju dela prostora koji se nalazi između gradskog bazena i stadiona Radnički. Tu ćemo uraditi 3 parking mesta za autobuse, nekih 50 parking mesta za automobile i uradit ćemo jedan teren sa veštačkom travom, takozvani mini pitch teren. Naravno, bit će urađena moderna rasveta, mobilijar, klupe, kante za otpatke itd. I prosto nekako će se stvoriti uslovi da i ovu plažu na zatvorenom bazenu koju sada u letnjim mesecima koristimo za sunčanje, moći ćemo da povećamo tu površinu i nadam se da će veći broj naših sugrađana doći na bazen da koristi taj prostor. Vidim da radovi odmiču. Ko radi, kad planirate se završi i koja je vrednost? Vrednost tih radova je oko 18 miliona dinara, radi preduzeće iz Niša, naravno tu je i naš podizvođač Zlatko Jovanović, Virkom i tako dalje. Uglavnom rade preduzeće iz Pirota, radi se po utvrđenoj dinamici, rok za završetak svih radova je kraj jula i koliko imam informacije od izvođača radova, kompletna oprema i za teren i rasvet i tako dalje je kupljena, nabavljena, prosto treba nam samo još nekih mesec dana da uspemo da svu tu opremu ugradimo.